U nastavku emisije govorimo o trećem dobu koja nudi mnogo mogućnosti za lepi i ispunjen život. Naši gosti ovog jutra su članovi dnevnih centara i klubova ustanove Gerontološki centar Beograd. Krenut ću sa moje desne strane. Sa nama su Zorica Leskovac. Dobro jutro, dobar dan. Zatim Rajko Borić. Dobro jutro i vama. Sa moje leve strane je Zorica Ljotić. Pored nje je Marija Stanojević, radni terapeut. I Ilona Vučković. Dobar dan još jednom svima i mnogo vam hvala što ste došli ovoga jutra. Ja sam ovaj razgovor nazvao lepote trećeg doba. Da li je to doba zaista lepo? To doba jeste lepo ukoliko znate da ga organizujete. Mi u klubovima znamo da organizujemo sebi uz pomoć zaposlenih. Mi glumimo, pevamo, bavimo se mnogim aktivnostima, to će naše sagovornice da kažu. Ja lično pevam. Puštam karaoke, ja sam snimila negde oko 700 karaoka i to ne onako, nego svaku sam oslušala da vidim da li je u redu i snimila sam, tako da mi održavamo dva puta nedeljno karaoke u klubu i imamo godišnje jedan put koncert učesnika karaoka. Ja sad lično, kad odem odavde, ja statiram u jednom filmu, tako da odmah od vas idem na snimanje. Nema odmora, dakle. Nema odmora, ne. Da čujemo i Rajka. Šta vi kažete? Evo, ja sigurno apelujem na sve penzionere koji nemaju šta da rade, da dođu u klub, jer tamo ima dosta tih aktivnosti. Evo, tu možete vidjeti, ja tu radim skulpture, recimo, i nešto sa kanapom. To sve može da se tamo radi. Ima dosta toga. Sada trenutno imam jednu ekipu, radimo dramsku sekciju, ja ih učim da glume. Mnogo ima tih penzionera koji nisu ni znali da su talenti, a mogu to da ostvare u klubu, da se jednostavno otkriju, da nađu sebe, da im bude lepo, zabavno. Ništa nije problem, može sve da se uradi. Sve što im padne na pamet mogu da rade u klubu. Zorice, da čujemo i vas. Baš tako, sve što padne na pamet, aktivnosti su mnoge. Počeo dekupažu, slikanje na staklu, slikanje na svili, eklera i što god poželi neko, može da, sve ono što nije moglo da se radi u mladosti, sad u trećem dobu nam je sve pristupačno i dozvoljeno. Ilona, šta vi kažete, šta vas čini srećnom? Jako puno stvari ne mogu da nabrojim. To drugi put ću da nabrojim. Ali to hoću da kažem da u Beogradu stvarno nijedna stara osoba ili penzioner ne treba da se osjeća usamljen. Mislim, toliko su šanse, toliko su mogućnosti u klubovima za penzionere da svako može da nađe svoje zadovoljstvo. Ja slikam, pevam, sviram, ne mogu ni da nabrojim, i slikam i na svili. Ali, pored svih tih aktivnosti, čovjek nalazi vremena i za porodicu. Evo, ja sam sad povela svog unuka. On voli jako da boravi sa mnom, uvek kaže, ti si baba jako zabavna. Samo, u stvari, zdravlje i volja. Ništa drugo vam ne treba. I da nam bude ispunjen život. Kako se postižete? Ja ne znam, to je verovatno to moj manir, ali sigurno da je manir i ostalih, jer ima penzionera koji sede kući i neguju svoje boljke redom i teško im da ustanu, ali zato im nije teško da se žale kako su usamljeni. Ne može niko da vas vuče za rukav. Vi sami morate, mislim, kogod je u tim našim godinama, sam mora da pokrene i da pokaže interesovanje. No, na prvo mjesto sam svakako stavila zdravlje. Ako nekoga strašno boli koleno ili leđa, onda sigurno mu se ne da da krene negde. Ali ako postoji, ako relativno smo zdravi, starost je neizlečiva bolest, ako smo relativno zdravi, samo volja treba. I onda sve ide. Marija, šta vi kažete, jesu li beogradski penzioneri aktivni? Ja bih rekla većina jeste, ali dosta ljudi ni ne zna da ima tu mogućnost da mogu, na primjer, besplatno u okviru ustanove Gerontološki centar, postoji 27 klubova za starije, nas pokrivamo skoro sve opštine i u većini klubova postoje besplatne kuće,
kursevi i radionice za najstarije, počevši od heklanja, tkanja, izrade različitih upotrebnih predmeta tehnikom dekupaža, slikanja do raznih pevačkih sekcija, izleta. Stvarno, jako je velika paleta i široka nekih usluga koje nudimo. Pored toga mi imamo i 4 doma za odrasle, za starije osobe, znači 27 klubova na teritoriji celog grada i pokrivamo dosta manifestacija u toku godine. Imamo festival stvaralaštva starijih gde svi penzioneri ono što urade u toku godine i sve što stvaraju, počevši od pisanja, muzike, preko nekog likovnog stvaralaštva predstavljamo. Imamo festival međugeneracijske saradnje gde isto sarađujemo sa školama, vrtićima. Tako da razne manifestacije u toku cijele godine. Znači, apsolutno sve je besplatno. Sve je besplatno, negde grad se potrudio da prosto to obezbedi svim penzionerima, tako da dođite, besplatno je, nema potrebe da sedite kući ukoliko imate slobodnog vremena. A kako penzioneri i svi zainteresovani, naši stari sugrađani, mogu o tim aktivnostima i radionicama da se informišu? Mogu svakog radnog dana na broj 0800 115 116, to je broj našeg informativnog centra, gde pored informacije o radionicama i dešavanjima mogu i da pitaju sve ostalo šta ih zanima, nevezano samo za klubove i, na primjer, smeštaju dom ili bilo koju drugu informaciju mogu da dobiju na taj broj. 0800 115 116. Hvala. Zorice, kako izgleda jedan vaš dan? Divno. Od početka, mislim, od recimo 9 sati pa onda do 12, a ne samo što se radi, što imamo i stručnu pomoć i poduku u svemu tome, nego je divno druženje. Baš ovo što i koleginica Marija kaže i što je Ilona rekla, nema priče o bolesti, nego jedna drugoj pokazujemo i učimo mnogo šta. I zabavljamo se. Šta vi kažete? Pa ja bih recimo rekla utorak, moj utorak. Ja ustanem ujutru, odem u teretanu Tonus, koja je u mojoj ulici, odradim vežbe, vratim se kući, spremim se, odmah idem na zabranjeno starenje, gde pevam već skoro 5 godina. Zatim imam karaoke, puštamo karaoke, vratim se kući samo da bi ručala, da bi se malo odmorila i onda idem na internacionalni hor pri Kanadskoj ambasadi, gde utorko imamo probe i to je moj dan. I uglavnom su vrlo slični dani. Da li išla na probu zabranjeno starenje ili na hor na Bežaninskoj kosi ili na dramsku sekciju ili na, da ne kažem privatno šta imam, imam dve unuke s kojima se isto tako bavim i mi vrlo kvalitetno provodimo vreme. Ja idem i na maraton, onaj 5000 metara, odnosno 5 km. Tako čast. I tako, eto. Ali sve u svemu, ja bih samo izdvojila druženje u klubu, gde je zaista fantastično, gde su cene prilagođene, kafa je jeftina, čaj je jeftin, toliko simbolične cene i uvek ćete naći nekog, odnosno naći će oni nekog ko će sa ozareno lice da ga prihvati, da porazgovara s njim, osim domaćica i pored domaćica, hoću reći, ali i članova, jer svi smo druželjubivi. I zaista za svakog ima nešto. Već su pomenuli i Marija naša i Zorica i Ilona šta sve ima i evo Rajko donosi sve šta on sve vidimo napravi. Na stolu sada tako i vaše radove. Eto, tako da pozivamo sve koji sede kod kuće da dođu da se družimo. Šta vi, Rajko, kažete? Kako izgleda jedan vaš dan? Moji svi su dani nekako angažovani. Ponedeljkom proba hora, utorkom teretana, pa posle ručka imamo dramsku sekciju, pa sreda ima opet neki sadržaj u klubu, recimo razgovor sa ostalim korisnicima. Uvek može da se nađe i uvek ste dobro došli svi penzioneri. Ja svakako imam odnos sa svakim penzionerom da ga sačekam, da mu pomognem, da mu kažem da je tu u klubu mnogo dobro, da može da se snađe, da nađe sebe uvek. Onda posle četvrtak ceo dan imam i probe i hor i pesma i zajedno pevamo i u klubu pevamo i kad ne treba i kad treba. I dosta aktivnosti nešto. Tokom jedino dana. Jedino što je meni nezgodno, što ja ne mogu, ja to vidite, te radove tu, ja to ne mogu da radim u klubu. Sad nešto pregovaramo sa Marijom da napravimo jednu radionicu. Stolarsku radionicu da otvorimo. Stolarsku za vajanje, za pravljenje tih lampica. To je jedna lampica, tu sad ne možemo da je uključimo, ali ona svetli sigurno. Sad trebamo za novu godinu opet pravimo neke ikebane.
To sve Rajko radi, tu nema problema da pomognem. Ništa ja nije teško. Ja sam uvek ništa, ta van posla. Da. I stalno sam u klubu i tu mi je najbolje. Ilona, da pomenemo i bend Zabranjeno staranje, vi ste član. Ko su vaši članovi? Ima nas 35, 40. Ima 35, 40. Ja sam od početka član, kad nas je bilo sedam. Sedmoro. Bilo nas je, da činim se, sedmoro ili osmoro. I polako smo rasli. I ovaj... I to hoću da istaknem posebno koliko je, pored toga što imamo mogućnost da se bavimo razno raznim stvarima, to prijateljstvo, to je nezamenljivo. Ja stvarno jedva čekam da donjem na probu, pa da zagrlim Zoricu, pa da zagrlim Mariju. Tako jako prisno prijateljstvo se razvija. I to je nama lek. To je bolji lek nego... bilo koji drugi, a lek iz apoteke. Kad vas tako neko srdačno sačeka, pa vas zagrli, pa vas poljubi, pa kaže, Ilonice moja. Vi ste nam doneli CD, evo, mi ćemo sada i čuti dok pričamo. Da. Koju muziku vi tamo, šta pevate, šta svirate? Pa mi smo mladi, mi to pevamo pop rock. Pop rock, da. I pa uživam u tome. Imamo lep repertoar, pa za 5 godina, koliko postavimo? 5 godina. Postavimo 5 godina. 2013. Da, 2013. Znači, postavimo 6 godina. I pored poznatih pesama koje smo slušali, koje smo čuli, sad imamo 3-4 nove autorske pesme. Evo sada slušamo pesmu Nemoj plakati. Komponovao naš drugar. Miroljub Spasojević i komponovao i napisao i tekst koji je vrlo ovako lep i za srce. Da. Gde Beograđani mogu da vas čuju? Pa Beograđani mogu da nas čuju. Stariji Beograđani mogu da dođu kod nas u klubove. Ja preferiram naš klub u Svetogorskoj broj 14, ali kako je naša Mara rekla, ima 28 klubova. Mi nastupamo po razno raznim mestima, kao što je sajam zdravlja, odnosno sajam za treću dob. Ranije smo u Skupštini. Imamo razno razna događanja, tako da gde je prikladno, bili smo na sajmu knjige, je tako? Da, sajam jednaki koji organizovalo Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračke i socijalna pitanja, koje su nam velika podrška. I tako, uglavnom gde nas pozovu, a zovu nas često, relativno često, mi tu prosto dođemo i prikažemo ono što radimo, da li pevački, da li likovno. Super vas ima, da. Evo za kraj moramo polako da privodimo, da želeo bih svakog od vas da pitam za neki zaključak i još jednom za neku poruku, da kažemo da stari naši sugrađani ne sede kod kuće i gledaju TV, već da uzmu učešće, brojne radionice se organizuju, brojni sadržaj za njih. Ja pozivam sve da dođu u klub. Nek dođu jedan put, dva put. Pa nek procene, znate, da li im se dopada. Kad neko sedi kod kuće i onda nema želju, jednostavno on se učaurje u tom svom stanu. Nek dođe, nek proba. Jer pazite, ako on dođe i provede tamo divno jedno vreme, a sigurno će provesti, on kad se vrati kući, on će odmah nazvati, ona će odmah nazvati svoje prijateljstvo i kaže, bila sam u klubu, baš nije loše, ajde sledeći put ideš ti sam. I tako se od prijateljice do prijateljice se raznosi taj glas i svi će uživati, kogod dođe, nema niko da ode, a da je nešto smrknu. Jer zaista zaposleni, kao što je Mara, kao što je naše domaćice, su fantastične. Ne samo naše domaćice, svi koji tamo rade, oni zaista žele da se mi osjećamo kao kod kuće. Rajko? Ja također pozivam sve penzionere koji sede kući i gledaju televiziju i razmišljaju o nekim stvarima koje uopšte ne treba da im padne na pamet. Neka dođu i sigurno ono što je Ilona rekla, na osmeh je najbolji lek, bilo koji pilulu može da zameni. Uvek je osmeh najbolji lek.
Zorice? Ja bih dodala još nešto. Učlanjenjem u jedan klub imate pravo da učestvujete u svim aktivnostima u drugim klubovima. To je veoma bitno jer se razne aktivnosti održavaju u raznim klubovima. Odlaskom neki drugi klub na dekupaž ili slikanje na staklu upoznajete nove divne ljude koje ne biste mogli samo u svom klubu jer ipak nas je relativno malo. Ja sam sve njih upoznala u drugim klubovima. Tako da sve je fantastično. I vi ste već nekoliko puta poslali poruku, ajmo samo, molim vas, kratko. Moja preporuka sad mlađima, oni koji još rade, pripremite se i razmišljajte šta ćete da radite kad odete u penziju. Ja lično možda 5-6 godina ranije počela sam da kupujem knjige, pribor za slikanje, papire. I onog trenutka kad sam otišla u penziju, bila sam spremna, znala sam šta ću. Poslije se to proširilo za još razne aktivnosti jer upoznate, u stvari prepoznajete razne aktivnosti. Marija, ali pripremite se. Šta vi kažete? Pa ništa, ja samo poručila bih svim penzionerima prosto da odvoje neko vreme za sebe i da se posvete sebi jer to je neko vreme kada oni imaju više vremena. Ceo život jure, posao, deca, kuća, prosto penzija je jedan deo života kad trebate da mislite malo na sebe i, i rad na sebi. Eto. To je najbitnije. Dakle, da zaključimo, treća doba jeste lepo doba. Apsolutno. Treća doba, zlatna doba. Hvala mnogo, hvala mnogo što ste došli ovog jutra i hvala vam na ovako lepim porukama i novim lepim radovima koje ste nam doneli.